Buba i Bibi. Polazak u školu. Ne mogu da verujem. Danas polazimo u školu. Mića, hoće li biti škola zabavna? Šta ako tamo ništa ne znam? Ne znam da idem. Hoću da trčim. Draga deco, škola je kao velika igraonica puna znanja. Ako se plašite škole, na pola puta ste da propustite najveće avanture u životu. Kako znaš? Ti nikad nisi bio u školi. Ja nisam bio u školi, ali sam zato, dragi moj đačiću prvačiću, pročitao 47 knjiga o školi i odgledao 214 videa i pesmica o školi na YouTube-u. Dobro, premudri. Reci nam šta nas čeka u školi. U školi se, dragi moji, uči sve. Kako da prebrojiš olovke, šta treba da kažeš kada ti neko pokloni bombonu, uči se o prirodi i društvu, zašto ptice pevaju, a dečaci trče u dvorište i zadirkuju devojčice. A najvažniji predmet u školi je onaj na kome se uči kako da imaš prijatelje i kako da budeš ti nekome najbolji prijatelj. Dobrodošli, mali istraživači. Ja sam vaša učiteljica. Zovem se Zvezdana. I tu sam da vas naučim o svemu. O svemu. Baš o svemu. Baš o svemu. Kako slova postaju reči, kako brojevi pričaju priče, kako biljke dišu i kako da postanete najbolji drugari. Vi ste onda naša zvezda sveznalica. A šta će ovo prasence u školi? Draga učiteljice, ja sam Bibi i bit ću vaš asistent za užinu, ako dozvoljavate. Svanulo je jutro, ranac je na ramenu. Tata kaže hajde kreći, škola nema zamenu. A ja želim da se igram, igračke zovu, a učiteljica čeka, ima priču novu. La la la, školska čačarolija, slova plešu, brojevi pevaju. La la la, nova avantura, tek smo počeli, kada će matura. La la la, školska čačarolija, slova plešu, brojevi pevaju. La la la, nova avantura, tek smo počeli, kada će matura. Učionica svetla, na tabli boje, sveske pune slova, olovke se broje. Kako ptice pevaju, kako biljke dišu, vredni naši prstići sve to zapišu. La la la, školska čačarolija, slova plešu, brojevi pevaju. La la la, nova avantura, tek smo počeli, kada će matura. La la la, školska čačarolija, slova plešu, brojevi pevaju. La la la, nova avantura, tek smo počeli, kada će matura. La la la, školska čačarolija, slova plešu, brojevi pevaju. La la la, nova avantura, tek smo počeli, kada će matura.